puta pogrešili, onda ništa više nije sigurno. Šteta, stiče se utisak da je prelako dopustila preiskusnoj Ruskinji Bathini Radmila Tominjak da stekne veliku prednost i u drugom setu. 8-4. Ovo je bio dobar poen. 8-5. Velika podrška sa tribina da se Rada vrati u ovaj set. Na 2 je koraka. 8-6. Može li sada Ruskinja da upadne u lošu seriju, da pokloni neki poen Radmili Tominjak? Vidjet ćemo. Ne. Iskustvo sada dolazi do izražaja. Ne žuri. Ruskinja kratkim poenima želi da dođe do poena. Po svaku cenu želi snažne spinove da... I sada na ovaj način dolazi do set lopte. Sve što je mogla loše da uradi sada Rada u ovim trenucima mislim da je uradila. Sve ono što odgovara Ruskinji, a njoj nikako ne. Ne, ni razmene, ništa sada ne polazi od ruke Radmili Tominjak i već je 2-0. Neverovatno koliko smo gledali brza 2 seta. Ako, Branko, samo uporedimo sa prethodnim mečevima, potpuno suprotno od onog što smo gledali. U ovom trenutku, onako, stiče se utisak da je to iskustvo pobedilo mladost, da je Radmila Tominjak na pragu poraza, ali svedoci smo da ni 2-0 nije često dovoljna prednost, ali sada mislim da stvari moraju iskoreno da se promene u ovom meču da bi gledali veliki preokret i eventualno 5. set koji bi priželjkivali. Tako je, rezultat u ovom drugom setu je posledica izgubljenog prvog seta i taj prvi set, to što Radmila do kraja nije uspela da završi prvi set u svoju korist i dobije, je rezultiralo da se na ovaj način odigra drugi set. Radmila je očigledno ostala psihološki i psihički u prvom setu i nije uspela da se skoncentriše i razmišlja o onome što sledi. Izuzetno teška situacija za Radmilu, ali da kažem moguće lako i da bude i da Radmila osvoji 2-3 seta. Jako je bitan početak sad ovog trećeg seta. Nadam se da je trener Slobodan Stojanov uspeo Radmili da samo kaže, samo da rasterećemo igru. Ništa drugo, samo da pusti ruku da igra rasterećeno, da nema šta da izgubi, da naprosto samo pruži svoj maksimum. Nadam se da će ona to uspeti da uradi. Izuzetno, servisi Ruskinje predstavljaju veliki problem Radmili i pored toga što svaki servis na izgled isto deluje i što servira u kratak backhand, Radmila nema rešenja za to. Sada ne može da pogodi iz backhanda, to je ono što je problem i žuri, želi na brz način da dođe do poena, do lakog poena i ne uspeva u tome. I sada potpuno dekoncentrisana. Zaista mi je žao što je odigrala, a ja mislim ni na 30%, možda i manje svojih mogućnosti. Ovo je bila prilika za nju da odigra mnogo bolji meč. Ne, sad smo u situaciji kada samo jedna igračica postoji za stolom, to je Svetlana Bathina. Jednostavno ne uspeva Rada ni jedan jedini udarac sada da izvede na pravi način. Mislim da će mnogo razmišljati o onom prvom setu i o ovom meču generalno večeras ili sutra tokom dana, ali treba verovati da će ovo biti iskustvo za nju. Čini mi se da Radmila krenula sve i ništa, da po svaku cenu hoće da napadne i da nije dovoljno fokusirana na igru. Retki su bile ovakve greške Ruskinje, moramo priznati. Nije imala lakih poena Radmila Tominjak i onda su se na to nadovezivale njene greške. Mislim da će ovo sada biti veliki vetar u leđa ostalim igračicama Reusa. Ovakva ubedljiva pobjeda koju već možemo da vidimo. 8-1 ima u trećem setu Bathina protiv Radmile Tominjak. Ne, greške se nižu naprosto. To je ona situacija kada u stolnom tenisu
jedan igrač ne može da se vrati u meč, psihološki kada ne može da prelomi, to je onda samo egzekucija sa druge strane. 10-1, zaista situacija koju nismo priželjkivali i nismo ni mogli da pretpostavimo nakon onog sjajnog početka prvog seta da će se dogoditi. Prva meč lopta za Batkinu protiv Radmila Tominjaka. Ne koristi prvu, ali dalje ogromna prednost, ogromnih 10-2 za preiskusnu Ruskinju. A već šta znači iskustvo i u situaciji kada vodite 10-2 ne želite da žurite, ne želite da prepuštate ništa slučaju, koncentracija do poslednjeg trenutka i onda pravi izbor servisa. Da je bilo više ovakvih poena tokom meča, Branko, situacija siguran sam da bi bila drugačija, ali možemo samo da žalimo u ovom trenutku. Nova meč lopta za Svetlanu Batkinu. Kraj meča. Nažalost, 11-3 u ovom setu za Batkinu. Ne znam kako da okarakterišemo ovaj meč. Mislim da nismo videli ni delić, ali bukvalno ni delić onoga što može Radmila Tominjak. Naprosto sve se poklopilo tako da Ruskinja dobije vetar u leđa posle 9-3 prednosti Radmile Tominjak u prvom setu i sad smo došli do trenutka kada je Reus smanjio prednost Novog Sada na 2-1. Sada, Aneta Maksuti protiv Anastasije Koliš. Da li ćemo vidjeti razigranu Maksuti iz onog duela protiv Ramirez ili Koliš koja želi na svoj rođendan da se iskupi posle onog trilera i poraza u 5 setova? To je sada glavno pitanje. Branko, siguran sam da niko u ovom trenutku nema odgovor. Sad je samo pitanje, i moje pitanje, na koji način posle ovakvog ubedljivog poraza igrači sa igračice mogu da reaguju na ono što se desilo malo pre? Koliko to može da odluči da one možda promene neku taktiku, da odigraju možda stegnuto ili naprosto u stvarnom tenisu, iako je ovo ekipna konkurencija, svaki meč za sebe i svaki igrač je fokusiran samo na ono što je njegov zadatak. Tako je. Aneta će doći do pobjede i do dobre igre ukoliko bude fokusirana na ono što sledi, ukoliko bude razmišljala šta treba da odigra. Zadatak je težak pred Anetom, jer preko stola ima igračicu, vrlo dobru mladu igračicu koja je u meču sa Tijanom Jokić pokazala dobru igru. Aneta, imamo, da kažem, razlog da se nadamo pobedi Anete, da ponovi igru iz prethodnog meča, iz mečeva koji su bili pre mesec dana. Svakako ćemo videti ofanzivan stolni tenis i na jednoj i na drugoj strani. Obe igračice gaje ofanzivan stil igre i po svaku cenu žele da sprovedu svoje ofanzivne akcije. Igračica koja bude imala odgovor dobar na protivnikove snažne ili rotirane napade spinove, ona će biti u većoj šansi da dobije. Aneta, Novi Sad vodi 2-1, vrlo aktivan rezultat, nema razloga da Aneta bude, da kažem, pod pritiskom, imajući u vidu da je, da kažem, i vođa ekipe i igračica sa velikim iskustvom, a sa druge strane Koliš, pa možda i taj njen rođendan bude dodatni pritisak na nju. Nadamo se da će tako biti. Ono što treba da istaknemo, to je da su treneri već unapred i mogli da naprave taktiku i za ovaj četvrti i eventualno peti meč, zato što faktički zna se koje su to dve vodeće igračice i onda se zna da ukoliko i dođe do njihovog duela, one će igrati, one će odlučivati svojim mečevima i doneti taj eventualno drugi poen koji mogu da osvoje za svoju ekipu. Tačno tako. Prosto mečevi su pre početka meča vi 40 minuta ili sat vremena znate raspored igara i prosto ste fokusirani na svoje igre, tako da verujem da je Aneta Maksuti i Slobodan Stojanov su spremili pravu taktiku za Ruskinju u redovima španske ekipe.
Dobro je. I da su faktički znali da je malo verovatno da se ovaj meč završi sa 3:0, te da će i drugi put morati prve igračice da izlaze za 100. Odlično, odlično. Maksuti nameće svoj ritam igre, svoje udarce od početka i to je recept, Branko, upravo ono što si rekao, koja igračica bude ofanzivna, ta dolazi do pobede. I koja bude bila bolja kod prijema servisa. U ovo do sada što smo videli, ova prethodna 3 meča, vidimo da dosta ima igračici imaju problem sa prijemom servisa. Upravo vidimo iz ovog poena definitivno servis i prijem servisa i otvaranje poena u stonom tenisu su od presudnog značaja, jer ukoliko to ne odigrate dobro, kasnije nema igre. Upravo i ovaj poen pokazuje. Razmene udaraca dolaze samo ukoliko prethodni udarci su dobro odigrani. Odlično, odličan backhand. Mislim da u ovim situacijama kada pogledamo te osnovne udarce, forehand i backhand, ukoliko se razvije igra, mislim da je backhand na strani, kvalitet backhanda da je na strani Anete Maksuti, da ona tim udarcem može bolje da parira Koliš. 5:1 i servis za Maksuti. Urekao sam je naravno, kako to obično biva kada komentator izgovori neku rečenicu, usledi greška. 5:2, novi servis Maksuti. Ali šta reći tek za forehand Anete Maksuti, to je ono što je glavna snaga naše igračice. Sad smo videli, izuzetno me raduje to što je Anete Maksuti veoma snalažljiva i na pardon, na one loptice kada loptica udari mrežicu, a to govori o fokusiranosti i o želji za triumfom. 6:3, sada je bila jedna greška, udarac okvirom. Ovo je bila greška, sačekao sam do posljednjeg trenutka. 7:3 za Maksuti, igra se brzo, igra se taktički jako precizno, nema mnogo grešaka u onim situacijama kada govorimo o nekim neiznuđenim greškama. A sad jedan jako čudan poen koji je pripao Koliš. Kao da se ustručavala Maksuti da napadne. I onda je sledila greška. Odlično. Nije sada backhand bio dobar. Koliš greši, 8:4. Neću ništa sada reći u ovom setu ni u ovom meču posle onog prethodnog duela. Nikakva prednost nije ključna. Odlično. Ja ću reći, vi kažete nećete vi reći, a ja bih rekao da je dobro što Aneta bira pravu lopticu za napad. Prosto ne žuri, očekuje dobru lopticu i onda tada sprovodi napad. Šteta, ovo nije bila dobra pozicija, nažalost, 9:5. Iako je znala Aneta često iz ovakvih pozicija da odigra dobar backhand. Sada su bitni njeni servisi, 9:5. Dobro je, 10:5. Prva set lopta Aneta Maksuti. Mogu da postavim samo pitanje zašto ovako Aneta, ali to je završeno. Odlično. Žurila je suviše Anastasija Koliš, Aneta Maksuti sačekala trenutak da ona napravi grešku. 11:6. Dobro je počelo. Ono što treba primetiti to je da Ruskinja i u onom meču sa Tijenom Jokić je po svaku cenu, u svakom trenutku želela da nametne svoj ritam igre, da nametne tempo. Tijena joj je to dozvoljavala u prvom i trećem setu tako što nije dobro vraćala servu i onda je suviše mnogo grešaka napravila, te je Koliš dolazila do velike prednosti u ranoj fazi seta. Sada nije takav slučaj, ona mora da igra egal set i onda u takvim situacijama je i veća mogućnost za njenu grešku. Igrači po svaku cenu pokušavaju da sprovode svoju igru, da oni taktički osmisle napad i igru koja njima najviše odgovara. To je cilj svakog igrača, da igra ono što najbolje zna.
i ukoliko suprotni igrač, odnosno igrač na drugoj strani, uspe da spreči igrača u tome, da zatvori igrača, da spreči tog igrača da organizuje napad, to je onda dobra stvar. Onda će igrač doći do pobede. To je upravo i Aneta učinila u prethodnom setu. Prosto je pokušavala da igru svoju sprovede i to je činila, a ne po svaku cenu. Šteta sada za ovu lopticu. Ovo je mogla da završi Aneta dobar način, svesna i ona toga. Ne vidimo često ekspresiju na njenom licu, a sada je pokazala. Dobro je. Odmah je anulirala tu grešku jednim dobrim udarcem. 1-1. Koristi situaciju da sprovede snažan udarac, backhand top spin i u tome uspeva. Taj spin je sa veoma velikom rotacijom. Kakav sada poen. Rekli smo da Koliš nije defanzivna igračica, ali ovo je odigralo u maniru najbolje defanzivke. Ovo je bilo sjajno. No, to je samo 1 poen. Evo su sad trenuci kada ona kreće malo da odugovlači sa servisom. Bravo, bravo. Nema faktora iznenađenja u vidu servisa u ovoj situaciji. Sjajno je ovaj servis, dug, produženi servis pročitala Aneta Maksuti. Odmah osvojila poen. 2-2. Jao, kakva sada šteta. Tačno je znala Aneta gde će loptica završiti. Sve je bilo pripremljeno, ali nažalost promašila je taj forehand. A ovaj backhand nije. To je ono što govorim, mislim da u tim osnovnim udarcima kada je neutralna pozicija na stolu, da treba igrač svojim nekim udarcem da prelomi, da stekne prednost u poenu, mislim da tu Aneta ima prednost. Samo da dođe u tu situaciju da je servis ne omete. Šteta, sada je požurila sa ovim backhandom. Mislim da Aneta sada treba Branko da produži poen, da će Ruskinja praviti više grešaka u toj nekoj igri. Prosto treba da ona sama pokuša prva da sprovede napad, kao ovdje. Odlično. Ali ono što mene raduje jeste Anetina dobra igra, odgovor Anetin na aktivne udarce protivnice, prosto ima rešenje u toj pasivnoj igri, se dobro snalazi, međutim kasnije se javlja greška u želji da poentira što pre. Ovo je bila odlična rotacija koju... Prvi put vidimo ovu seru koja... Nije prepoznala Kulić. Tako je, nije rotacija, ni mesto gde će odigrati, tako da se javila greška. Aneta treba da što više različitih servisa da i na taj način da preti protivnici. O, kakva sada greška. Ovo je ono što može da poremeti koncentraciju Aneti Maksuti. Bukvalno smo videli izraz na njenom licu kada je promašila tu lopticu. 5-5. Dobro je. Ono što me raduje kod Anete u njenoj igri, posle svake greške, da kažem neiznuđene greške koju nije morala da napravi, ona se vrati odmah u sledećem poenu, prekine seriju protivnice. Izuzetno fokusirana i spremna za svaki poen. Bravo, kakav sada backhand, ako sam dobro zapamtio terminologiju, Branko, banana koja ide u kontakt s nama. Jeste, taj žargonski postaniči backhand flip, banana flip, koji ima pokret reketa je kao banana i onda ga mi teniseri zovemo banana flip. Znači aktivni udarac na protivnikove kratke lopte ili na protivnikov servis. Bravo! Kakva sada anticipacija Anete Maksuti, šta će odigrati da bude spremna za svaki udarac, imala je malo i sreće, naravno. Ramom 8-5, ovici sa tribina preuranjeni, želimo poen po poen. Sad je dobro odigrala Koliš. Zatvorila je Anetu, dobila Aneta kratku lopticu na koju je možda mogla da napadne sa forehand flipom, međutim odlučila se za nešto pasivniju igru što nije očigledno urodilo plodom. Sada još jedna greška, ovo ne želimo sada da gledamo greške u nizu i neprepoznavanje servisa. 8-7, vrlo bitni trenuci.
Miniserija Koliš. Odlično se Koliš izvukla iz ove situacije i 8-5 rezultata, 8-8. Ne može bez drame, naravno. Kako je sada dobro odreagovala na ovaj dugačak servis. Sve se okrenulo u nekoliko sekundi. Prednost na strani Ruskinje. Dobro je. Kažem, dobro je zbog prekinute serije. Zbog greške Koliša Neta nekako prepustili inicijativu Ruskinji, što nije dobro. Bilo bi dobro da Neta pokuša da prva napadne, jer to su situacije koje ona voli i prosto to je njena igra. Da prva krene u napad. Na primjer ovako. Veoma nezgodan spin sa velikom rotacijom u sredinu stola, što je izazvalo, nateralo Koliš na grešku. Set lopta Maksuti. Za 2-0 u setu ima. Kakva sada prilika. Nadam se da neće puno žaliti za ovom prilikom Aneta Maksuti. Bile u odličnoj poziciji da osvoji poen. Gledat ćemo razliku. Servis Maksuti. Bravo! Bravo! Servis koji na izgled deluje jednostavno, međutim to je servis sa slabom rotacijom, gurnut servis bez mnogo rotacije gde protivnica nije prepoznala i ostavila visoku loptu povoljnu za Netu. Druga sad lopta za Maksuti. Dobro je, pogrešila je Koliš u ovoj situaciji, 12-10. Kako je sjajno odigrala u ovim ključnim trenucima. Maksuti nije dozvolila da je ni jedna jedina neiznuđena greška, kojih imala nekoliko u ovom setu, poljulja. 12-10. Branko, gledamo Anetu Maksuti koja, ponavljam još jednom, kao i u prvom meču, je dorasla da igra sa svim protivnicima koje su nasuprot nje za stolom. Možda se ponavljam, ali zaista Aneta Maksuti je vođa ekipe i svojom igrom ona to pokazuje i zaslužuje taj termin. Veoma kvalitetno igra i u teškim situacijama pronalazi najbolja rešenja. Branko, samo da se osvrnemo i izvini, potpuno drugačiji tip igračice od Sare Ramirez s kojom igrala u prvom setu i naprosto Aneta ima taktiku pripremljenu i za ovu igračicu. Kada odigrati ofanzivnije, kada sačekati pravi udarac. To je stolni tenis, to su čari stolnog tenisa gde se sve brzo dešava i vi morate vrlo brzo da reagujete i da se prilagođavate protivniku. Prosto morate da odigravate ono što vam protivnik daje i da na taj način dođete do prednosti. Velika prednost za Netu i mora da nastavi da igra ovako dobro. Samo fokusiran. Koliš prvo servira. Sada je bilo mnogo sreće. Sada, ukoliko se ovako nešto dogodi još jednom, Koliš gubi strpljenje, to se vidi na njenom licu. Sve češće se okreće klupi i gestikulira. Sada šteta. Odličan prvi snažan backhand top spin i dobra prilika za drugu loptu, međutim nedovoljno nameštanje je navelo na grešku. Da, sada će Koliš više rizikovati, ne preostaje ništa drugo u situaciji kada gubi 2-0 u setovima, a onda su ovakve lopte jako bitne. Kako sada šteta što je usledila još jedna greška Anete Maksuti u situacijama kada ona može da pogodi bez problema ovakve loptice. 3-1, ne sme dozvoliti sada Aneta protivnici da se brzo odlepi. Tako je. To je bila lopta koja je prava za njen napad. Veoma nezgodna u sledišnji deo stola koji je neodbranjiv. Prosto je nemoguće da... Promena serve, ništa od svega toga. Odlično se Aneta snalazi u ovoj situaciji. Kažem, ima 2-0, njena protivnica je u problemu. Ona treba da diktira tempo, ali da bude strpljiva. Lepo sam ovo izgovorio, ali... Da pronađe pravo rešenje, dobro ste rekli. Ali to će biti teško.
Zaista treba, dosta faktora utiče i nadam se da će se poklopiti. Neverovatno da je sad u ovoj situaciji Aneta izgubila fokus, koliko je sve neverovatno, koliko u sekundi, u deliću sekunde se sve poremeti. Jao, sada za malo kontra na 4-3 umesto 4-4, 5-3. Čini mi se da Aneta treba malo veće pauze da pravi između setova. Između poena. Tako je, između poena. Koliš veoma brzo igra, naročito kad dobije poen. Sada kiks. Po svaku cenu ona rizikuje, to je nešto što je primetno, samo Aneta da nametne ukoliko je ikako moguće igru poen za poen. Bravo! Izuzetno težak i složen udarac. Aneta Maksutije se pomerila iz forehandela stola i odigrala taj postranični backhand flip i prosto i pored dobre anticipacije protivnice navela nju na grešku. Nije očekivalo taj deo stola lopticu. Bravo! Kako sada samopouzdanje u udarcima Anete Maksuti. Napada iz svih oružja, ne želi ništa da prepusti slučaju. Timeout, učinilo mi se da će biti za špansku ekipu, upravo tako. Ekipa Reusa traži timeout. Sve se okreće Branko, Aneta ponovo ima prednost i Aneta nameće svoju igru. Ni u jednom momentu nije dozvolila i kada je gubila 2 poena razlike da srlja. U jednom momentu ste rekli da žuri, ali ona je presekla to, videla je pravi trenutak, otišla po peškir i znala je na pravi način da prekine. Prosto se vidi da je Aneta, da kažem, veoma skoncentrisana na igru i da prosto brzo razmišlja i brzo pronalazi prava rešenja. Kada se greška javi, ona u sledećem poenu prosto se vidi da je spremna psihološki za sledeće poene i da te greške rešava već u sledećem poenu i to dovelo do prednosti od 2:0. Treba da nastavi, da prave lopte odabere za svoj napad i što je bitno, ne treba da prepusti inicijativu protivnice. Ona mora po svaku cenu da dođe do prvog napada i do ofanzivne igre. Ima i servis. Bravo! To je sjajan bio backhand koji je prelomio ovaj udarac. Često vidite u publici Borisa Vukelića, selektora naše ženske reprezentacije. Mislim da on u Aneti Maksuti može da ima jednog potencijalno ozbiljnog reprezentativca, reprezentativku u narednim godinama. Odlično! Ovo je dokaz da Aneta Maksuti prosto bira odličnu loptu. Ona sad nije bila dovoljno spremna na ofanzivni udarac i pored visoke lopte ona je tu lopticu otplasirala i posvetila se sledećoj lopti. 8-5, servis za Koliš. Da li je moguće da je zakačila ivicu stola? Iz ovog našeg ugla smo dobro videli. Neverovatno mnogo sreće sada Koliš imala, neverovatno. Ovo je moglo da prelomi meč, no i dalje 8-6, prednost za Anetu Maksuti. Kakav sada još jedan poen. Sada u trenucima kada se činilo da je Koliš u velikom problemu, ona dolazi do 2 vrlo bitna poena. Još jedan servis za Anetu Maksuti. Tako je Aneta, bravo Aneta, sada je bio trenutak kada je bio preko... Dobar servis i nezgodan servis, izuzetno je forehand servis nezgodan za protivnicu, tako da treba da se bazira na tom servisu, Aneta. Dobro je, žurila je, nije uspela ovim da pogodi meč lopta za Novi Sad, za veliku pobedu od 3:1. Izuzetno bi bilo bitno da ovo Aneta sada reši u svoju korist. Ne, sada je požurila, ne, u ovom situaciji, gleda ka klupi, gleda da li će uslediti timeout, ništa od toga. Ne želi slobodnosti ono da prekina ovu seriju. Sada ima i servis Aneta Maksuti, nadomak ogromnog, velikog trijumfa ekipa Novog Sada, no nećemo da žurimo. Koncentracija, dobar servis i u napad. Neverovatno kako sada dobro pronalazi odgovor za ovaj servis Anete Maksuti. Anastasija Koliš ne želi da se preda. Naprosto sada vidimo igračicu koja želi da ostavi maksimum na stolu.
Još jednom, neverovatno kako u situaciji se sve okrene. Treću ili četvrtu, Branko, meč loptu je propustila sad. Treću. Igra se ponovo na razliku. Kakva sada situacija. 11-10 za Koliš. Dobro je. Moram da odaknem u ovom trenutku. Bila je set lopta za Koliš, nišćega serija Ruskinje kada je već bila na konopcima. Igra se i dalje. Servis za Anastasiju Koliš. Aneta Maksuti ima 2 seta prednosti. Ne, sada ponovo greška iz situacije koja je bila povoljna za napad. Sada živci rade i kod Anete Maksuti nismo je do sada videli u ovakvom izdanju. Mora da prevaziđe krizu sada. Dobro je. Igra živaca i veoma složena situacija. Posle 3 meč lopte Aneta mora da pronađe najbolje rešenje sad. Mislim da je najbolje rešenje da pokuša da skrati lopticu i da prva krene u fazu napada. Vidjet ćemo kakav će sada servis dobiti od Anastasije Koliš. Odlično. Nije čekala, servis je bio lošiji, loptica pogodna za napad. Biće nova meč lopta za Anetu Maksuti. Kakav servis, Branko, sada? Kratak ili dugačak? Dobitni. Aneta to zna. Da. 13-12, meč lopta. Kakav poen! Aneta Maksuti donosi pobedu Novom Sadu. Maestralno odigrana završnica, poštovani gledalci, spektakl u Novom Sadu, 3-1 pobeda Novog Sada nad favorizovanom ekipom Reusa. Branko, ja mislim da se sve skoncentrisalo u ovaj poslednji poen. Ovo su bile emocije, vidjet ćemo sigurno još jednom na koji način je Maksuti nakon propuštene 3 meč lopte odigrala ovaj 14. poen. Sjajan. Svaka čast, ja moram, teško je objektivan ovde biti, ali moram da odam priznanje Aneti Maksuti i čitavoj ekipi Novog Sada. Zaista spektakularan završetak. Hajde vidimo još jednom posljednji poen, Branko. Pogledajte da... Defanziva, razmena udaraca, pravi odabir lopte, čekanje prave prilike i evo je, prava prilika za pobedu i ovako proslavljanje. Ovo je već tradicija da se ovako proslavio pobedu. Čini mi se da je tako bilo i prošli put. Branko, šta reći posle sada ovog spektakla u Novom Sadu koji je dokazao da Novi Sad više ni u kom slučaju ne može biti outsider sa bilo kojom evropskom ekipom i u Ligi šampiona i u Kupu Evrope. Novi Sad je pobedom od 3-1 došao do 3 boda, Reus je na 0. Igra se revanš u nedelju. Novi Sad, ukoliko osvoji 2 meč poena, prolazi u polufinale. Tako je, očekujemo 2 pobjede Novog Sada, velika pobjeda Novog Sada i u velikoj prednosti u odnosu na špansku ekipu. Novi Sad će biti počan za Anu Mariju Erdelj i pratimo sve, poštovani gledalci, i u nedelju imaćete izveštaj. Novi Sad je pobedio Reus 3-1 u prvom meču četvrtfinala Kupa Evrope. Želimo da devojke šampionske ekipe Novog Sada overe ovaj trijumf. Poštovani gledalci, prijatno i doviđenja.